Kada se nalazimo u teškim životnim situacijama, čini se kao da nas je Bog ostavio. Zašto je to tako? Prije nekoliko dana mi je mentor i profesor Nenad Milošević poslao jednu interesantnu priču, a priča ide otprilike ovako. Čovjek je usnio san i kaže, sanjam kako koračam po pesku i sa mnom korača Gospod. Iza nas ostaju dva para stopala, jedan njegovih i jedan mojih. I kao na traci mi se pojavio ceo život. Okrenuo sam se za sebe i video kako u pojedinim delovima našeg puta su samo moja stopala, a da nema Gospodnjih. I to su bili periodi kada mi je bilo najteže u životu, kada su bila stradanja, bolesti, iskušenja. I onda sam pitao Gospoda, Gospode, obećao si mi da ćeš uvek biti sa mnom, a nisi bio sa mnom u najtežim danima moga života. A onda mu je Gospod rekao, to gde vidiš samo jedna stopala u pesku, to su moja stopala, jer sam te u tim trenucima ja nosio na leđima. I mislim da ova priča u velikoj meri daje odgovor na vaše pitanje.